nisam vidio. Ali znaš šta? Neće, ne ide nikad. Ne ide nikad. Verni mi čovječe, sjedi, ne treba da... Ma zna Niče kako? Pa Niče odnosio, znam kako ona treba da ide. Ne kako to ide, malo. Tu, vidimo on tamo sa strane, ne? Rekao je. Dobre, pa to jeste gušter, znaš malo. Šta je sad? Ne, ja se iznenadio. Okrenu se. Stao. Okrenu. Da promeni krug. Aha. Da promeni krug. Ili bi se dalo nešto. Ne, ide da proba tamo na ono.